da se nije odazvao na poziv, jer mu je Izetbegović predvidio sudbinu Muamera Gadafija i Sadama Huseina. Lukač je tražio da Dodik uđe na drugi ulaz da ne bi bio ubijen iz snajpera. Milorad Dodik nikad nije bio uhapšen zbog neodazivanja na poziv. Ja poziv nisam dobio, nije mi uručen, uhapsli su me. Majku Suzanu su uhapsli, ne znam ne znam. Dana 25.